Lepo si ti to sve sročio, nacrtao si sve na koje one kružiće, srce i imena. Preskočio si svog brata Đoleta. Pa, šta znam, ja sam napisao to, prioritete, porodice, za Đoleta se ne sekiram, mislim da je, eto, mnogo nas ima, sada bi ja sam tu srce crtao, tako da sve o svemu, pozdravio sam u Zemunu te bitne mene, bitne moje, ljude. Da, umoran sam, Milane, znači glava me boli nešto. U čega si, Gagi, umoran? Pa ne znam, nisam ni spavao. Svi smo generalno malo ošamočeni, tako da... Sve o svemu, eto, napisao sam, znači, pozdravio sam porodicu, pozdravio sam u Zemunu, znači, ljude koji su meni bitni i to je to. Ninu sam, rekao sam da malo da pripaze na Ninu i da Nina malo obilaze Zemun i eto, to je to. Pa svi su očekivali da, pošto si, evo, složit će se sa mnom i Luna i Anabela, da Đole neko koga ti uvek izdvajaš kao broj jedan i ne daš na njega, međutim, promenili su se očigledno neke stvari. Pa Đole te nisam pozdravio zato što... Budi iskren, Gagi, ljudi vole kad si... Ne, nisam pozdravio Đole te zato što smatram da... Ja sam se više fokusirao na Zemun, na porodicu gde su meni prioritet, eto, zaboravio sam na njega, eto, tako da, eto, budem iskren. Dobro, hvala ti. Sada te pitam, da li si ti pitao Lunu, kome se ona obratila? Pretpostavio sam da je pisala sestri, nisam je pitao. Znači, ti i Anabela ste pretpostavili da je sestrava pisao? Da. Hvala ti, Gagi. Matora, da čujem i tebe. Zdravo, Milane. Zdravo. Pa ja nadam se da je pismo došlo u ruke koje je trebalo. Slušao sam komentare kome se tu obratio i hoću sada pre nešto pređemo od tvoje pismo, pošto si ti i tekako tu bila bliska sa Gagijem i dok su bili Natalija i Sani i cela ta ekipa 90-ti se zvali. Mene zanima, ti znaš i sama koliko je Gagi pričao o Đoletu. Čak si i tu skakala i govorila da mu je Luna prioriteta, ne Đole. Sećaš se kad su to bile rasprave. Šta misliš, da li je Gagi zamerio što mu je pljuvao ćerku Đole i što je prozivao ga za novac? Pa ja... Tvoje mišljenje? Pa moje mišljenje je da ja ne bi, da sam na Gagijom mjestu, ja ga ne bi pozdravila. Nema uopšte razloga da se osjeća loše i da ne govori iskreno, zato što neko, ja gledam da je moj stric tako nešto radilo, stavljam se u Luninu situaciju, a opet i u Gagijevu, da, znači, jednostavno, da neko ode, da se odrekne javno Lune u emisiji, da tu radi rođeni brat, da takve stvari iznosi, da sve to, iskreno ti kažem, ni ja ga ne bi pozdravio, jer ima apsolutno pravo da bude Gagi ljut. Samo što ne znam zašto Gagi stalno tu gleda, možda mu verovatno neće da poteže ovde tu temu ili nešto, ali on konkretno nikad nije ni uputio neku poruku, niti jasno dao neki stav, niti nešto izrazio nešto, nego sve bude, to je tako, to je ovako, to je onako. Opet Gagi je drugačiji, ja sam drugačija, ja bi se direktno vratila. Ja sam mom bratu, kad sam imala poziv sa Sanjom, zbog mnogo manje i bezazlene stvari odbrusila i onako bila malo grublja, kamoli zbog takvih stvari, to je meni nepojmljivo. Porodica je porodica, tako da ja ne da bi se naljutila, nego bi se smrtno uvredila. Samo ću vam reći, pošto se pitate, sva pisma su stigla tamo gdje ste i vi poslali, tako da nema tu razloga da brinete. Zadatak je bio jasan. Nadam se da ste svi razumeli da treba u tom trenutku da pošaljete najvoljenije osobi i osobi koje želite nešto da kažete, kao što su, razumem, svako se svojoj majci obratio, roditeljima, braći, sestrama, devojci, napolju, momku, ne znam sad. To je neki prioritet, ali tako? Ti se obratila Sanji? Da. Ti dalje polažeš nade u tu vezu? Pa da, eto, napisala sam i u pismu, kratko, ali jasno. Tako da, eto, ako makar polažem nade u taj naš susret, da se vidimo i da popričamo i da razjasnimo sve, mislim da ima da pričamo svašta na našu tu temu, tako da... Eto, ja bih volila da se vidimo i da to bude prva osoba koju ću da vidim kad izađemo odavde. Dobro, hvala ti. Imam pravo da verujem. Trebalo bi i ona da veruje.
Šta to znači? To znači da čim izađeš da ćeš pokušati da razgovaraš sa... Pa da, ja mislim da zaslužujem da me ona sačeka u studiju i da dođe, da sednemo jednostavno da porazgovaramo isto to veče, ja bih volila. Tako da, eto, iskreno bih volila da nju prvo vidim. Dobro, hvala ti. Ja ću sada da iskoristim isto vezano je za pisma, pa ću samo upasti sa ovim pitanjem za Anu Korać. Ana, dobroveče, iako nije tema današnje pismo koje su danas dobili vaši najmiliji. Da li ti je čudno što te majka nije pozdravila ni u čestitke koje je uputila Davidu za slavu? Pa jeste, naravno, ja to pričam ovde već danima. Ajde da čujemo, mnogo to nas zanima. Da, ja sam je to čak i napisala u pismu, stvarno mi nedostaje i baš mi fali i brat i mama i Hugo i stvarno mi cela porodica nedostaje. I kada je stigla to pismo za Davida, nije pismo čestitka za slavu, ona je takva, inače malo je, kada se obraćate pa i za novu godinu i za Božić, ona tako, sveća nova godina, sve najbolje, nema nekako...